A drugo pak evanđelje, isto vinogradarima, vinogradu kaže da je gospodar napravio vinograd, posadio, napravio vinariju i pozvao ljude da to održavaju. Dao im je tamo da spavaju, da jedu, da piju, obezbedio im je grejanje, obezbedio im je sve. Oni treba da održavaju to, da rade i kada dođe vreme berbe, da to gospodaru naberu, on će da pošalje nekog, oni će da uzmu taj rod i to je to. Pogodio se i za platu i sve. I gospodar, imajući poverenje, ostavi njih tu i on ode. Kad je došlo vreme berbe, oni su vredno radili, okopavali, sadili, sve onako što treba, prskali, verovatno, otkud znam. I dali su svoj rod. Kad je došlo vreme berbe, posla gospodar sluge. Sad ovi rekoše, pa što mi njima da damo kad mi onako sve radimo sami? Da uzmemo mi lepo, da ove najurimo odavde i da zadržimo sve ovo za nas. I oni se slože u zlu. I neke izbiše, neke izbaciše, nekog ubiše. Gospodar sledeći put posla još više sluga, oni završe kao ovi prvi. I onda gospodar reče, sad ću da pošaljem sina svoga, njega kad vide postideće se i uradit će onako kako smo se dogovorili. Kad dođe sin tamo, ovi vinogradari kad ga videše, oni rekoše, evo ga ovo je naslednik, ajde da ga ubijemo, kad njega ubijemo, sve će da bude naše. Uzeše kamenje, zasuše, ubiše čoveka. I pita Gospod apostole svoje, i šta će gospodar da uradi sa tim slugama? A apostoli odgovoriše, pa poslaće vojsku i zločince će zlom smrću pobiti. Tako je. A vinograd će dati drugima da obrađuju, koji će mu njegov rod u svoje vreme dati. Ta priča je konkretno vezana za Stari Zavet, gde je istina poverena izabranom narodu Izraelja, da nose istinu i da čekaju Mesiju, da svoj rod daju u to pravo vreme. Sluge koje su oni pobili, oterali, najurili su bili sveštenici, proroci, apostoli i svi ovi Jovan Krstitelj i svi oni, dakle, koji su govorili za Hrista da je Hristos, da je spasitelj, Mesija, izbavitelj. Međutim, oni su ih sve linčovali, pobili, kamenovali, Stefana arhidjakona, prvomučenika, dakle, pa redom. Jovana Krstitelja i tako. I onda je poslao sina svoga, dolazi Gospod Isus Hristos, čini čuda, radi, oni kažu, da mi njega ubijemo i ubijaju. Bog je bacio tu kaznu, ajde kažemo kaznu, na jevrejski narod koji je tada u to vreme govorio krv njegova na nas i na našu decu. Stoji u Svetom pismu ta rečenica. I uvek se naježim kada čujem to, kad su razapinjali Hrista, kad je Pilat rekao, ali ja ne vidim nikakve krivice ovome čoveku. Videći da su ga iz zavisti predali, a oni odgovaraju krv njegova na nas i na našu decu. Zato je tako kako je stalno njima. Ali dobro, to sad neću ja da pričam, ni ja da sudim. Ko sam ja da pričam o tome, Bog sudi. A vinograd će podariti novim vinogradarima koji će svoj rod u svoje vreme dati. I onda se hrišćanstvo proširilo po celom svetu i nisu više bili samo Izraelci ti koji su bili čuvari istine, već svako, da li je koje god da je nacija u pitanju, pa eto i mi Srbi.
Kakvi smo mi vinogradari, ne znam. Ali, ova priča je takođe slojevita, ima mnogo značenja. Ono što je za vas, za nas možda bitno, jeste sledeće. Vinograd u životima našim jeste, braći i sestre, naš dom, naša porodica i naša svetinja. I mi u taj naš vinograd puštamo mnogi ljude od poverenja da u njega uđu, da u njemu učestvuju, da se u njemu sudeluju. Međutim, ostavljamo ih tu bez nadzora i bez kontrole, smatrajući da su nam prijatelji, da su tu gde su. Damo im više ovlašćenja nego što bi trebalo, samo zato što su tu gde su, i onda posle nastaju problemi. Primite nekog vašeg prijatelja previše blizu svog srca ili preblizu svoje kuće, svoje doma, svoje porodice. Često puta slušao sam i te priče svoje žene i taj počinje da to zloupotrebljava. Mnogo njih mi se žalilo kako ne mogu da izađu na kraj, recimo sa roditeljima, prijateljima, kumovima ili šta ti ja znam, rodbinom, koja se meša u njihovu vezu. Zašto ne mogu da izađu na kraj? Pa prosto zato što su im oni pokazali vrata vinograda, dozvolili da tu uđu. I ovi svoje pravo koriste. Dakle, ti si taj koji mu je to dozvolio da on radi. Zato on to radi. Zašto? Kako? Ti si taj koji se pravdo i koji je svom prijatelju, recimo, ili prijateljici, govorio idemo ovde, idemo onde, ovo radim zbog ovog, ovo radim zbog onoga i tako dalje. Ona je pričala. Kad je došla veza, kad je došao brak, ono počelo da dalje priča. Ono i dalje radi ono što mu je dozvoljeno. Ti to nisi preseko, smetalo ti je, ti si ćutao, trpio si to i to je sad došlo do te mere da to na kraju ili pukne i prijateljstvo se to završi, ili ćutiš i trpiš i recimo prijatelj odvede ženu. Zatekneš ih u sobi, u krevetu. Ne daj Bože, ali ja sam se toga naslušao. To je nečija realnost. To je nečiji život. I on posle kaže, zamislite šta je taj čovjek uradio. Rekao, pa sine, ti si kriv, izvini što ti govorim. Ti si ga pustio u svoj život, ti si ga pustio u svoj brak. Ti si mu pričao svoje probleme. Pa mi smo bili prijatelji. Ja razumem da si ti bio prijatelj. Ali u tvoj brak ne sme da se meša niko. U tvoj brak ne smeš da puštaš nikog da se meša. To je meni neshvatljivo. Dobro, postoje šale, postoje ovako zezanja u nekom smislu i sve to u redu. Ali to je već previše. Znaš, imam problema sa mužem, kaže žena, recimo nekoj drugoj ženi, drugarici svojoj, probleme takve prirode i tako i tako. Recimo, impotentan je ili ovo ili ono. I ova ide i to priča. Ili to zlupotrebi i budući da zna šta fali mužu, ona mu to da. I onda posle, kako sam ja mogla da znam? Pa kako si mogla da znaš? Da li je moguće da si toliko glupa, da si takve intimne stvari iznosila priča o drugom? Moja supruga i ja smo imali jednom ovde igraonicu za decu, ovu za rođendane i tako, čuvala je decu. I dolazi žena, pita, izvinite, ali radite? Da, izvolite. Prvi put vidi ženu.
Koji ja onoga mučenika, što mu doktor zabranio da radi. I prvi put vidi ženu, žena došla, dovela devojčicu i kaže, znaš, ja sam odavde, meni je muž taj i taj, ali ja imam probleme i krene žena, brale, sve najcrnje, sve najgore, sve. Te ne vodimo ljubav, te on impotentan, te on ovako, onako, rekao, izvini, da te pitam nešto. Se ti ja znamo od nekud? Ne, prvi put se vidimo. I ti meni govoriš i kukaš mi na čoveka sa kojim živiš, čoveku kome si rodila ovo decu što si dovela ovde, i govoriš najcrnje o njemu, meni koji prvi put vidiš, otkud ti znaš kakva sam ja osoba, pa ja sad to da ne zloupotrebim, da ne pričam drugima i tako dalje. Ona gleda ovako, dobro, još se ljuti, ne, ako nećeš da slušaš, evo, neću da ti pričam. Strašno. Nemojte žene da kukate na svoje muževe, pogotovo ne pred drugim ženama. To se ne radi. Dajte im za pravo da zabodu nos gde im nije mesto. I oni će vam se uvek mešati u brak. Zato što ste im vi to dozvolili. Vaš brak, vaša deca su vaša svetinja. Zna se kod koga se ide po savet i kako se to radi i to je to. Kontrolišite stalno radnike u vašem vinogradu. Koga god ste pustili u vašu kuću, u vaš život od vaših prijatelja, s vremena na vreme podsjetite ga da ste vi gazda tog vinograda. Ili, ko je pustio vas u njegov vinograd, vodite računa da vam ne postane to neka vrsta navike, neka vrsta kod dobar dan, ja sad sam u vinogradu, mogu da radim šta hoću. On mi je prijatelj, ja sad mogu da mu kažem šta hoću. Ne. Morate da vodite računa da nekog ne povredite. Šta ćete da kažete? Morate. Ljudi su promenjivi, ljudi su i kvarljiva roba, što bi se reklo. Danas jesu, sutra nisu. Svakakve se okolnosti dešavaju. Ljudi se menjaju. Nažalost, najmanje za dobro. I vi morate da bdite i da gledate. Kako preljuba? Otkud preljuba, braći i sestre? Šta se to desilo pa to preljuba? Šta fali? Šta nije u redu? Zar da uništiš ono što si celog života ti stico? I ulago u taj brak, ulago i u kuću porodičnu, ulago i u decu, ulago i sve i na kraju sve si to bacio i pljuno. Ako nemaš ljubavi, onda bar treba da budeš dobar biznismen i da čuvaš svoju investiciju. Ne znam da li kod vas video kako kada se tako neki sklapaju neki poslovi, koji su to ugovori, brale, koji su to advokati, koji su to pregovori, koja je to ludnica. Da se osigura da ne bude posle ovako ili onako. A to je samo posao. Mora čovjek da čuva ono što ima. Recimo, zanimljivost jedna, što sam skoro saznao od jednog rezervnog oficira. Kaže, znate, kaže, oče, da Putin i onaj Medvedov ne spavaju nikad u isto vreme. Žive u dve različite zone, razlika je 6 sati i kad jedan spava, drugi je budan i obrnuto. Zbog Staljina. Stalin je imao sa Hitlerom dogovor o nenapadanju. Čitao knjigu do kasno lego da spava. Hitler napao umeđu vremenu. Njega niko nije smeo da probudi do 11 sati. Dok su ga oni probudili, ovi već sranili, skoro došli do Moskve. Uništili aerodrome, pobili pola vojnika, ovi ne smeju ni da pucaju, ne smeju ni da odgovaraju zato što ne imaju naređenje da ne napadaju. On kad se probudio, to već bilo gotovo. Da drugačija priča bila, ko zna koliko bi života bilo spašeno i kakav bi tok teko.
rata, pogotovo koliko bi ljudi života bilo spašeno, da, baš tako. Zato ne smete da spavate. Morate da bdite nad svojim životom, nad svojom decom, nad svojom suprugom, suprug ili supruga. Da bdite nad svoj brak, da čuvate to, jer to volite, to želite, u to ulažete, to je vaša najveća investicija. Životna investicija. Investicija od životne vrednosti, od životne važnosti i vi to uzmete tako olako. Sam gledao tamo neke brakove, pa gledajte to, te brakove poznatih, zašto tako kratko traju. Zato što to nije tako kako bi to trebalo da bude. Mnogo iskušenja, mnogo gordosti, prelesti, ma mogu ja sam poznat, ja sam bitan, ja sam važan, ja imam pare, ja ovo, ja ono. Uvatio te đavo, kupio te. Što bi se ti vezivo za jednu ženu, kad možda imaš svaki dan po jednu ženu? Šta će ti to? Probaš, vidiš, zaljube se, znaš, onako bude im lepo, bude im cool, bude sve to, dok to hemijska reakcija u mozgu ne prođe, dok ne prođe zaljubljenost, čim prođe zaljubljenost, nastaje ljubav, a ljubavi nema i ta se veza završava. Čovjek može da se zaljubi svaki dan i u svaku osobu. To je prosto tako. Ali kad odlučiš da voliš nekog, taj je nezamenjiv. Uzmite kuče, na primjer, ili mačku. Zavolite ih i držite ih u kući i negujete ih i budete sa njima i crkne jednoga dana i vi ćete dušu da isplačete samo za tim. I neko ti kaže, uzmi kupi drugo kuće. Ti kupim ja sad tatu tebi, ja, znaš. Kupi drugo kuće. Pa to nije on. Kako ne mogu, zameniš kuće. Isto ko kad su neki dolazili da teše ljude koji su izgubili dete. Pa dobro, imaš ti još jedno dete. Ili napravite još jedno dete pa da imate. Čekaj bre prijatelju da te pitam da li ti uopšte si svestan šta lupaš. Da si svestan koliko si me sad ujeo za srce, koliko si me sad povredio. Bolje da si ćut. Bolje da mi nisi ništa rekao ili si me ušamario ili si me pljunuo u lice nego to što si mi rekao sad. To nije on. Kako možeš da mi kažeš tako nešto? To nije on. Ja volim njega i on je za mene jedan, jedini, nezamenjiv. Ne postoji drugi. Pa da imam desetorke, da su svi blizanci, da su svi jednojajčani, nezamenjivi i isti, svaki bi mi falio. Svaki. Odseci jedan prst, imaš još 9, što ti fali? Ceci ga. Ajde. Kupi drugi. Ne može tako. Tako se u život ne ide. Život treba mudrost. Čuvajte vaš brak, čuvajte vašu decu. Čuvajte vaš mir, čuvajte svoju duhovnost. Čuvajte svoje smirenje. Žrtvujte se.